Sprave za igrališta su stigle i njihovo postavljanje počelo je na placu kod Donjovranjske česme u Vojvođanskoj ulici. Ovaj prostor biće dodatno opremljen u narednom periodu. Ovo je početak, kažem, početak površina je negde oko 2000, između 2000 i 3000 kvadrata površina placa, tako da će, u narednom periodu na ovom prostoru potrudićemo se da stavimo jedno fudbalsko igralište, da stavimo košarkaš, da postavimo koševe, da ako mislim da su da ćemo uskoro postaviti da se igra odbojka na pesku, ali kažem u kontinuitetu jedno počeli smo, biće ovde i osvetljenje, biće osvetljenje i da bi sve to, onako sad malo ona tužnja naša strana jeste da bi sve to izveli, znamo da mnogima i kad se nešto lepo radi ne odgovara, tako da ćemo imati u prioritetu i da ogradimo ovaj prostor. Da bi sve to bilo, da bi trajalo, odnosno bude bezbedno i da određene, da ne dođe do lomljavanja, odnosno uništavanja onog što kažem, trudimo se da bude prelepo za ovaj mališan. Igrališta će biti montirana i u ulici Ivana Meštrovića, zatim u naselju Raška, Viktora Bubnja, Sobini i na prostoru između naselja Lepa Brena i Gradske crkve, zatim u Donjem Vrtogošu i u selu Katun. Ovo je nešto što ćemo se potruditi oko lokalna samouprava da svaki deo grada dobio otprilike ovako jedan uređen i sređen prostor gde mala deca mogu bezbedno da se igraju sa svojim roditeljima, bakama i dekama, odnosno sa svojim najdražima, jer naša je obaveza da deci pružimo prostor da mogu mirno i bezbedno da odrastaju. Vrednost sprava i radova je 3.700.000 dinara, a svih 8 igrališta biće montirano u naredna 2 dana.